U martu ove godine Plavo pozorište, kao i mnogi umetnici koji su svoj prostor imali u Bigzu, iznenada ostali bez njega. Šta će biti sa pozorištem, ali i koliko je Bigz bio značajan za kulturnu scenu Beograda, razgovaram sa operativnom direktorkom Plavog pozorišta Dubravkom Vojinović i glumicom, pedagogom Mašom Jelić. Dobro jutro, dobrodošle u novi dan. Kako ste? Sada kada više niste u Bigzu? Recimo da je jedan prilično stresan period i za nas i verovatno ispred nas. A sa druge strane takođe, pa moram reći negde i uzbudljivo. I uzbudljivo. Makoliko to čudno zvučalo, da. Sada, vi ste pronašli privremeni ili neprivremeni smeštaj u centru Beograda, ali tako za sada? Tako je. Mi smo zapravo morali da delamo vrlo brzo, zbog toga što, mislim, znate i sami, 2020. godina je bila za umetnike onako nekako katastrofalna. Vrlo malo toga smo mogli i bili u prilici da radimo od projekata, tako da imamo neke obaveze sprem od dva neka velika međunarodna projekta u kojima učestvujemo i koji su negde bili zamrznuti tokom 2020. godine. I zbog toga sad nas čekaju realizacije raznih edukativnih projekata sa gluvima, nagluvim mladima, sa studentima sa hendikepom, sa mladim migrantima koje sve treba da realizujemo u narednom periodu i stvarno nismo mogli da čekamo. Tako da negde smo čak imali i sreće da smo pronašli tako brzo taj prostor. Sada, Maša, dakle, šta je sve potrebno da bi Plavo pozorište što pre profunkcionisalo? Pa ovako, oni uslovi koje su umetnici imali u Bigzu, znači to je bila jako niska cena koja je ispod tržišne cene, takođe prostor je bio u centru grada dostupan, mi puno radimo sa ljudima, znači potrebno je da to mesto bude komunikativno, ali istovremeno izolovano u smislu može da se pravi buka, da može. U tom smislu imali smo sreće da pronađemo tu kuću koja je takođe u centru grada, ali potrebna su ulaganja. Ona je s kraja 19. veka. Mi smo već se, da kažem, zadužili jer smo morali da bi nastavili ove projekte o kojima je Dubravka pričala. Znači, to su projekti edukacije, da iznivelišemo pod, recimo. Ali sada što se tiče igranja predstava, tu su potrebna ulaganja od zavesa preko reflektora. Takođe, renta nam je problem jer su ovo sad drugačiji uslovi nego oni koji smo imali u Bigzu, praktično duplo više ispadnu troškovi. Mi smo organizovali, sada smo pokrenuli kampanju grupnog finansiranja preko GoFundMe platforme koja je internacionalna preko jednog prijatelja iz Kanade. Ja bih pozvala gledaoce da pogledaju na našoj Facebook strani Plavo pozorište ili na web sajtu plavopozorište.org. Postoje i detalji o nama i detalji o našoj situaciji i detalji o kampanji koja je zainteresovan da donira. Tamo može da se informiš. Dubravka, dakle, ovo nije sad prvi put da ste se vi selili. Vi tokom postojanja Plavog pozorišta više puta ste se selili. Koliko je to uopšte dobro za jedno pozorište? Dobro pitanje, zapravo. Mi smo negde u prvih 15 godina funkcionisali kao neka vrsta nomada. Išli smo iz jednog mesta u drugo. Čak smo nekoliko godina radili u jednoj firmi koja je bila potpuno, bavila se prodajom, recimo, automobila i mi smo radili u njihovoj sali za konferencije nakon njihovog radnog vremena. Znači, čak i ta vrsta snalaženja je bila u jedno vreme u pitanju. Tek sa Bigzom negde mi smo zapravo, to je bilo 2010. kada smo ušli u Bigzu, osvojili zapravo svoj prostor koji je bio naš 24 sata dnevno. U smislu da smo zagrizli, ušli u rentiranje sopstvenog prostora i rekli, ok, sad nama to zaista treba i to je zaista i bilo važno i vrlo dobro za uopšte razvoj nas kao pozorišta i raznih drugih projekata. Tako da zapravo u Bigzu smo negde našli svoj dom u poslednjih 10 godina, što je značajan period da ste negde ipak situirani, ako tako mogu da kažem. Da, šta se dešava? Dakle, ako krenemo od toga da je i zadatak teatra negde da hrani, edukuje i naš um, da edukuje ljudi, onda se desi ovako nešto uz prećutnu saglasnost i društva i javnosti. Šta to o nama govori? Šta to govori? Pa možda je to retoričko pitanje. Zapravo... Pa ja bih dodala, inače poznato je, mislim,
Recimo, poslednje istraživanja o izdvajanjima za kulturu u Srbiji su vršena 2019. Posle period korone nije ni moglo. Sad se rade nova istraživanja. I recimo po istraživanjima NINA do 2019. se ukupno za kulturu iz budžeta izdvajalo 0,78%, a od toga za nezavisnu scenu 3,6%. To je stvarno minimum. Zato recimo nezavisna scena Srbije pokrenula kampanju 1% za kulturu. Nek bude 1, ali onda je pitanje kako će se taj novac raspodeliti. Pa evo, mi sad imamo dakle situaciju Bigz je prodat privatnoj kompaniji, ali nekako grad nije našao rešenje za sve vas koji ste se nalazili u Bigzu, je li tako? Vi ste morali sami da se snalazite. Da, postojale su nekakve najave, ali u suštini nama je recimo bilo hitno. Mi nismo bili u situaciji da računamo na tu pomoć koja ko zna kada će stići, kakva će biti, da li će biti. Tako da smo odmah preduzeli korake. Rizikovali, bukvalno zadužili smo se, uleteli u to i sad... Zamenik gradonačelnika Goran Vesić je rekao da je pronašao 6 kotlarnica koje treba da se rekonstruišu. Jedna od njih nalazi se u Rakovici. Je li važno gde se pozorište nalazi? Jeste, naravno da je važno. Evo, Maša je malo prepomenula da je potreban prostor koji će biti komunikativan. Dostupan ljudima. Mi radimo i programe edukacije. Znači, ljudi kad dođu treba da u neko dogledno vreme se i vrate kući. Treba da im je zgodno posle posla da dođu. A da ne govorimo o predstavama. Mislim, isto treba da je... Ono što je... Recite. Pa... U suštini je velika greota ono što se spontano dogodilo u Bigzu. To mislim da sada nije ni moguće jer u suštini sve takve vrste prostora koje su dostupne ili su već prodate ili će u skorije vreme biti. Tako da nama da se uselimo u neki prostor na godinu i dve ne znači ništa. Mi smo u Bigzu etablirali... Stvari, vama je potrebno trajno rešenje. Tako je. I ljudi nauče i oni znaju i oni dolaze tu i na edukaciju, dolaze i da gledaju predstave, dolaze na seminare, dolaze na internacionalna gostovanje, nauče, znaju za to mesto i mi ne možemo da ga stalno menjamo. Da, i publika navikne. Da. Sada kada je reč o vašim predstavama, kojim temama se bave vaše predstave uglavnom? Naše predstave se obično bave temama koje su negde zaista u dodiru sa samim životom i životnim pitanjima koje i nas, same članove Plavog pozorišta, interesuju. Evo, pomenuću jednu od poslednjih naših predstava koja nam je negde možda i najznačajnija, jedna zapravo od najznačajnijih koja se bavila pitanjem holokausta, zapravo sećanjem na sve žrtve holokausta, Sanjarenje, priča iz Terezina, koja je zapravo i gostovala po raznim međunarodnim festivalima i doživela priznanja. Bitno je takođe da rad Plavog pozorišta vrlo priznat u inostranstvu. Mislim da je to situacija sa mnogim nezavisnim umetnicima, da teško se probijate, teško dolazite do nekakvog priznanja u svojoj zemlji, a u inostranstvu zaista imate saradnju sa brojnim organizacijama, sa pozorištima, sa festivalima. To je slučaj sa vama. Tako je, na primer. Da. Iako neko postoji, recimo, više od 25 godina profesionalno se bavi ovim što radi i tako. Evo, recimo, već smo dobili poziv od direktora Grotovski instituta iz Vroclava, koji je zapravo i urednik UNESCO-ve prestonice performativnih umetnosti za 2022. godinu u Vroclavu i Šangaju. Dobili smo poziv da gostujemo tamo iduće godine. Tako da, eto, stižu i zaista nekakve lepe vesti i ohrabrenja za nas, koje su zapravo samo podrška da ovo što radimo vredi i da treba da istrajemo. Istovremeno nekad je teško povezati tu situaciju sa ovom koju trenutno živimo. To stvarno treba izdržati u tom rascepu. Ali dobro, evo, ja se nadam da ćete uspeti sad u ovoj vašoj nameri kada reči je o finansiranju i da ćete zapravo ostati na toj adresi gde ste sada, u Miloša Pocerca ste sada, tako je. Da, i pratit ćemo i dalje onda vaš rad i imate svu našu podršku. Hvala vam najlepše. Evo samo da iskoristim priliku, pošto smo u kampanji. Doneli smo jedan poklon. Ovo je naš logo, ceger sa logom i također imamo jednu majicu. Pa hvala. Da se i mi malo izreklamiramo. Ovo je logo Plavog pozorišta. Da, evo ga, logo Plavog pozorišta. Puno sreće u daljem radu i onda se vidimo pa da pričamo o nekoj novoj vašoj predstavi. Najlepše vam hvala. Hvala puno. Ostanite uz Novi dan, idemo na kratku pauzu, onda imamo još gostiju.